I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u treće otvaranje pekova na mom kanalu na sajtu FootViz, pa hajmo da krenemo. Naravno otvarat ćemo ove što su svi rare igrači i hajmo da krenemo. Znači, ajde. Želim samo da se zahvalim onom Croatia Gaming, ako se tako već zove. Znači na svakom klipu me podržava i bodri, tako da hvala mu. Što smo dobili? Pa ništa, ovdje Rađa Nangolan, ovog Tarabata njega imamo u FIFA World. Znači prvi pek ništa, otvorit ćemo ih ukupno 10, u nadi da naravno nešto dobro dobijemo. Znači dugo nije bilo klipova, pa sigurno 3-4 dana, možda i više. Ajde nešto, mora nešto da upadne u 10 pekova. Treći pek, ako se ne varam, ili drugi, ajde mi ćemo računati drugi. I dva informa, i to sa sjajnom cenom 350.000. Ovaj inform i ovaj iz Anderlechta 150, dobro nije baš 150, ali blizu 150. Dobro, nije loš pek, drugi tek, tako da šta ja mogu da očekujem u drugom peku. Idemo na treći pek. Juče sam, bio mi je drugar pa smo ovdje otvarali iz zezanja pekove i dobili smo naranđastog Sergio Ramosa. What the fuck is this, brate? Dobio sam Marcela, ali pojetalo De Gea 83, De Gea 85. Čudno, znam da ima dva, ali za 85 nisam čuo, za 84 jesam. Nije loš pek i tako, to se ne računa jer je to dodatak FIFA, ne znam ni ja. Idemo na četvrti pek. Ok, uključio sam nešto. Četvrti pek, mora nešto lepo. Ajde nešto lepo. Kad bi Ronaldo sad upao u četvrtom peku, mogu bi da snimim, znači samo 5 pekova. Ako dobijemo nešto u petom, Vidal! Barem dobro. Znači ovog Hazarda, svako ko otvori jedan jedini pek, mora da ga dobije, znači mora da dobije brata od Hazarda, Gandogan, kako se već kaže, i Arturo Vidal, nije loše. Idemo na zadnji pek, peti pek, mada rekao sam da ćemo otvoriti 10 pekova, ali eto, pošto ne bi dušili, ajde, otvorit ćemo 5 pekova i možda večeras izađe još jedan video isto po 5 pekova. I da li može Ronaldo u zadnjem peku? I njega imam u FIFA World. Inače, kog zanima moj kanal sa FIFA, moj profil FIFA World account, seller, odnosno ime mi je Laganica 044, tako svako ko hoće da me dođe za prijateljstvo, nek me dobro. Znači i ajmo otvoriti još jedan pek, koji je običan gol, tu su malo manje šanse nego u ovom, ali ja nekako imam više sreće, bolje kad otvorimo ovako 10, bolje da otvorimo onakvih 5 nego ovakvih 20, znači više ću tamo da dobijem nego ovdje, ali sad nisam. Ljudi, znači dosta više s pekovima, hvala što ste pogledali, nikad. Idemo na još jedan, znači jednostavno ne mogu da stanem, idemo na još jedan pek. Mora nešto dobro, daj mi barem neko što ima rating više od 80, ajde ne preterujem, ali 84, molim te, daj mi Bejla. Riberija Ibrahimovića,
bio bi presrećen. I Lucas Hesse Rodriguez. Ništa ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, mi se vidimo vjerovatno vrlo uskoro. Ćao!